Znači, koji je po vama najkrupniji društveni problem danas, a čime bi se rješenju preokrenulo tog stvari? Najvažnija i najkrupnija činjenica koja, evo, upravo ovih godina, jel da, koja je prisutna u svima nama, jedno osjećanje koje je dosta istinito, pravo, jedan novi žarač. To je jedna vrsta sveopšteg opadanja. Gotovo, mislim da smo u situaciji da dovodimo u smisao, dovodimo u pitanje smisao čovekovog boravka na ovoj planeti. Mislim da ovako to, ne bih želeo da to deluje patetično. Kad bih imao glumce i kad bih snimao film, tražio bih od njega da ne patetizuje, da pričamo na ovu temu sa jednim potpuno tako hladnokrvnim izrazom. Mislim da je čovjek ispustio da izgine iz ruku, da je civilizacija na jednoj strmini, na jednoj nizbrdici, i mislim da, ja naravno govorim sa jedne ateističke, polunaučne pozicije, ja verujem u nekako u nekakav opšti smisao, jel da, verujem da je ta neka ideja o čoveku kao jednom kolonizatoru na ovoj planeti, da je to jedan propali projekat. Mislim prosto da priroda to, koja radi pipajući, koja radi kao pravi umetnik, kako je govorio jedan moj stari prijatelj i učitelj, biolog, priroda radi kao i umetnik, ona pipa, ona produkuje, ona proizvodi, a kad to ne valja, ona se povlači i radi nešto drugo i proizvodi nešto drugo, dakle radi pipajući kao slep čovek. Dakle, mislim da je priroda shvatila da je čovek pogrešna investicija. Dakle, kao što je priroda, taj Pera Martinović, taj stari biolog, sjajan, mudar Sokrat, govorio, priroda je produkovala i dinosauruse, pa ih je povukla iz opticaja, prosto shvatajući da su nerentabilni, da suviše jedu, suviše gaze, suviše ugrožavaju prosto drugima. Dakle, mislim da je čovjek iskockao, čovjek je završio svoju sudbinu na ovoj planeti suštinski, ne predviđam nikakvu apokalipsu i ne znam šta će se tu desiti, ta agonija će sigurno da traje. Te vremenske naše relacije su strašno, nije to pitanje 2020. ili 14.020. ali čovek je ispustio je, prokockao je tu šansu da kreativno izdigne taj život i da ga diže na sve viši nivo. Ne samo zato što se pokazao kao štet, kao nesposoban, kao nedovoljno kreativan, nego kao nedovoljno dobar i human. Mislim da je to, da su te nekakve najfundamentalnije osobine čoveka zakazale u jednom tolikom broju uzoraka u tom takozvanom procentu, da ona takozvana manjina koja bi mogla da produkuje jednu vrstu civilizacije i sna i da realizuje taj svoj san na najvišem nivou i dovede čoveka u jednu daleku, sjajnu budućnost, na neki način projektovanu budućnost, dakle da je ta manjina toliko neuticajna i toliko je na neki način devalvirana i toliko je ponižena da se prepustila jednoj većini, jednoj agresivnoj, sebičnoj većini koja nije u stanju da organizuje bilo šta drugo izuzev jednog laganog umiranja. I to, ako to bude jedno lagano umiranje, to će biti još ovako, to će biti još jedna dobra prognoza ako ne izgorimo svi u nekom velikom požaru. Ja podsjećam na
60. godina je Bertrand Russell rekao jednu divnu rečenicu koju zaista ne bih mogao da, ne znam ko bi mogao bolje da definiše to osjećanje, pa evo ja ću da se pozovem na tu Russellovu misao. On je rekao otprilike ovako, da ćemo moći, zahvaljujući naučnim i tehničkim dostignućima, možda da osvajamo kosmos i da širimo svoj uticaj na svet oko sebe, ali je mnogo verovatnije da ćemo tu moć upotrebiti da sami sebe ukinemo. Dakle, na neki način taj Russellov skepticizam i taj strah od te čovekove upotrebe moći, mislim da je danas na dnevnom redu u jednoj definitivnoj formi. Prosto mislim da svet danas nema snage i nema jednu mobilisanu, jednu organizovanu alternativu, mislim na ljudske resurse, da bi mogao da izvede bilo kakav preokret. Mislim da se radi o jednom laganom, sigurnom umiranju i smrti ove planete. Mogućno je da je priroda toliko lukava, da ima svoja rezervna rešenja i da će naći snage da eto, pipajući preformira taj svoj projekat koji se zove planeta Zemlja ili ne znam, uopšte taj problem uopšte života u kosmosu, jer mi ni dan danas mi nemamo sigurne dokaze da li smo sami ili nismo sami. Ne znamo šta je od toga dvoga užasnije. To isto Russell, jel da? Kaže, ako smo, strašno je ako smo sami, ali je još strašnije ako nismo sami. I tako. Dakle, mi to ne znamo. Moguće je da će priroda usmeriti, da će taj prosto, da će ljudska vrsta biti primorana da demisionira i da će taj zadatak biti poveren nekoj mudrijoj vrsti koju mi ovog trenutka ne vidimo.